Zahvaljujući programu javnih radova, 49 osoba sa evidencije filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu biće angažovano na privremeno-povremenim poslovima. Uređujemo stazu od poteza Dag Banjice do sela Dobri Do i Dobri Do Planarski dom. Gradi se manastir u selu Dobri Do. Opština je ove godine izdvojila 400.000 dinara, pa smo mi eto sa ta tri lica koje ćemo uzeti, uzeli smo sa Nacionalne službe za zapošljavanje da pomognemo da se taj manastir završi ove godine. Društvo Zeleni Zec realizuje ovaj projekat. Trajanje 2 meseca, upošljene su 3 radnika, znači mesečna zarada je 22.000 plus porezi doprinosi i to su te pare neke. Staroplaninske reke su žile kucavice Pirota. Biće realizovano 17 projekata javnih radova, a za to je iz budžeta grada izdvojeno 4,9 miliona dinara. Od ovih projekata 5 će se realizovati u gradu, a 12 u selima. I to je još jedan poziv i mesnim zajednicima i nevladinim organizacijama, jer su oni partneri mesnim zajednicama i drugim izvođačima, da uočene probleme u svojim mesnim zajednicama mogu da realizuju uz našu pomoć angažovanjem lica sa nacionalne službe i sređivanjem takozvane male infrastrukture. Posao na određeno vreme dobit će i 10 osoba iz kategorije teže zapošljivih. Za ovaj program namenjeno je 1,5 miliona dinara. Danas je potpisan i sporazum o sufinansiranju programa samozapošljavanja. Konkurs će biti objavljen 26. maja i trajeće 30 dana. Grad je odvojio 3 miliona i 200 hiljada i mi negde 2 miliona i 600, to je 5 miliona i 800 hiljada dinara za novih 30 budućih poslodavaca koji će da otvore svoje radnje i to su još dodatno 30 ljudi koje ćemo da skinemo sa evidencije. Nivo pomoći će biti od 180.000 dinara za sve nezaposlene, a za neke te kategorije i veće, dakle 200.000 dinara za viškove zaposlenih i 220.000 za osobe sa invaliditetom. Nama ispred lokalne samouprave je drago što je naš zahtev koji smo verovatno među prvima predali u Srbiji naišao na pozitivan odgovor od strane nacionalne službe i u tu svrhu oni su izašli nama u susret i za ovu meru opredelili 45% sredstava. Mi ćemo, pored te tehničke podrške koju imamo sa nacionalnom službom, sada proširiti ovaj vid saradnje i praktično nakon 2011. kada smo poslednji put imali sufinansiranje, imat ćemo ponovo ovakvu sličnu priču. Gradonačelnik Pirota najavio je i druge mere podrške privredi. Vasić kaže da su u toku pregovori sa bankama oko subvencionisanja kamata na kredit koji će moći da koriste privrednici. U saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i poslodavcima trebalo bi da bude organizovana obuka kadrova u određenim oblastima gde je uočen deficit radnika. Također biće nastavljena saradnja sa nemačkom organizacijom HELP koja pruža pomoć razvoju mikro i malih biznisa.